Početkom 2000-ih, šampinjoni su bili izbor mnogih koji su tada želeli da započnu neki privatan biznis. Proizvodnja je sa sobom nosila mnoštvo obaveza. Kapital za započinjanje biznisa također nije bio mali, ali potražnja za pečurkama i pogotovo otkupna cena omogućavali su brz povrat novca i zaradu, a to je i glavni razlog zašto je uzgoj šampinjona početkom veka bilo trend zanimanje. Zato i nije bilo čudno što su brojni podrumi, garaže, pomoćni objekti preko noći postajale pečurkane. Porodica Radaković iz Barajeva je imala upravo ovakav put, pa su 2000. godine na svom imanju podigli jednu pravu malu fabriku za šampinjone. Vrlo malo je šampinjona bilo, u dvorištu nam je, znači ne idete nigde, jednostavno tu ste. Tako da smo je prvu zgradu koju smo napravili da pokušamo, da probamo. I to vas posjeti normalno, kroz godine teralo nas je da pravimo drugu, treću, jer je sama proizvodnja šampinjona takva da morate da imate više komora, zato što postoji procesi u šampinjonima, u proizvodnji šampinjona postoje procesi, gde vi 15 dana imate probijanje micelijuma kroz, onda imate proces stavljanja pokrivke, proces gde recimo kroz pokrivku morao da probije micelijum. Znači sve su to neki procesi gde vi morate da imate odvojene prostorije. Ispod 6-7 komora vi, da bi imali stalnu pečurku na tržištu, ispod 7 komora ne možete da radite. Ipak, zbog činjenice da pre 20 godina nije bilo mnogo uzgajivača pečuraka, vladala je i oskudica u znanju. Samim tim bilo je grešaka u proizvodnji izazvanih činjenicom da nije bilo stručnjaka koji se razumeju u taj posao. Za kvalitetne brikete moralo je da se ide van granica naše zemlje, međutim to nije uspelo Radakoviće da obeshrabri. Strpljivo su usvajali znanje, učili na greškama, zato danas malo šta u proizvodnji može da ih iznenadi, a kvalitet pečuraka je na visokom nivou. Zaista smo, kad smo počinjali, počinjali smo sa kvalitetom, ne sa kvantitetom, već sa kvalitetom i do dana današnjeg, kad god imam problem sa viškom ili bilo šta, kad zovem neke druge prodavce koji im ne uzimaju stalno, ja nemam problem da prodam robu jer znaju da je ta pečurka kvalitetna. Radakovići su pre nekoliko godina imali izlet i u proizvodnji šitaka. Međutim, srpsko tržište nije nagrađivalo napore ove porodice. Problem je dužina same proizvodnje, 6 meseci po jednom turnusu gde vi ne možete da izdržite. I ona je jako skupa baš iz tog razloga, zato što vrlo malo rađa i jako dug period same proizvodnje nje, kao nje. Zato on u stvari na tržištu skupak, što mnogi ljudi ne znaju zašto ona košta 1000 dinara, zato što ona jako malo rodi i proces je 6 meseci. Mi smo imali i autoklav, iskreno išlo se na sterilizaciju, ne na pasterizaciju, imali smo autoklav od 2 kubika. Imali smo sve UV lampe, sve što se tiče samog zasijavanja i sve to procesa pravljenja komposta šitake je bio zadovoljavajući. Ali dug period njene proizvodnje iskreno ne isplati. Ni uzgoj pečuraka ne donosi zaradu kao ranije, priznaje nam Slavica. Cena je ostala na gotovo identičnom nivou kao pre 20 godina, dok su svi inputi dobrano poskupeli. Međutim, i dalje može da se živi od ovog posla, dodaje nam naša sagovornica, a sve to zahvaljajući činjenici da ima visok kvalitet svoje robe. Pa, iskreno, pun kapacitet ove fabrike je nekde oko 2,5 do 3 tone nedeljno. Pun kapacitet, ja sam sad to smanjila malo, a pun kapacitet je 3 tone nedeljno, nedeljno izbacivanje. Pa da vam kažem iskreno, ja imam jako dobru cenu i na kvantašu, jako dobru cenu u cash and carry-u, gde su izuzetno ljudi fair i korektni što se tiče nas proizvođača. Plaćanje ide odmah sutra, dan preko sutra, što je nama to jako puno znači, iskreno, jer mi ne možemo da izdržimo, da dajemo robu, da nemamo finansije. Tako da ja stvarno s tim nemam problem. Možda je to, 90% je to zbog kvaliteta, iskreno, i kvantaš, i pijaci, i cash and carry, to je zbog kvaliteta pečuške. Šampinjoni ne dozvoljavaju ni dan odmora. I u javnosti vlada pogrešno mišljenje da je pečurku lako proizvesti, samo ubaciš briket i čekaš berbu. Međutim, stvarnost je drugačija, govori nam ova dama. Ljudi ne shvataju kakav je proces, ne shvataju kakva je to proizvodnja, gde
nema radno vreme, znači vi u 3 sata ne možete da... Ona zna da ne može, radnica zna da ne može u 3 sata da ide kući. Znači zna da ovo mora da se završi da bi otišla. Da li je to jedan preko dana ili je 5 popodne? Recimo, ja znam da radim 5 sati ili 3 sata da odradim dezinfekcije i pesticidima, insekticidima, a znam da radim i 12 sati, da uveče moram da sedem i da vozim na kvantašov. Znači, ljudi to ne shvataju koliko je to obaveza. Zato je Slavici potrebna pomoć u proizvodnji, ali čini se da za to ne mora da brine, jer ima ogromnu podršku tri vredne dame. Imam tri ćerke koje inače rade sa mnom, ali one još uvek ne znaju taj neki proces koji treba, još uvek ne znaju. Najstarija je alergična, ona je spoljni momak, ona je alergična na sporu, što je vrlo interesantno, recimo. E sad, ona je spoljni momak, kućni, ja kažem to kućni, ona je za kući to. Srednja ćerka ulazi sa mnom da beri, najmlađa. Voze robu, jer ja ne mogu, zaista nekad ne mogu da stavim proizvodnju da bi vozila, onda voze one. Tako da smo svi imamo, kako da vam kažem, mi zaista nemamo taj problem. Uveče kad sednemo, onda idemo dogovor za sutra šta radimo. Ova farma je dokaz da se upornošću, trudom i velikim radom dolazi do rezultata, te sa sigurnošću možemo da kažemo da su Radakovići postali jedni od najvećih stručnjaka za pečurkarstvo u našoj zemlji. A kako smo i čuli na licu mesta, nastavljaju dalje sa istom voljom za uspeh. Pa ako ste u potrazi za kvalitetnim šampinjonima, ovo domaćinstvo u Barajevu ne smete da propustite.